zovemo Kristinu da odradimo vožnicu. U biti da Lavić upozna Lavicu. Opa! Čekate prijevoz? Mačko! Evo, u biti sad će Lavić upoznat Lavicu. Kužiš? Kaj ima? Pa, pila, mačko. Molim da mi se tablice zamagle. Nećeš tablice, nećeš tablice. Da, da, da. Dakle, vidi ti to. Čekaj, to je tri vrata, jel? Da, da, sportski. Sad ćemo mi tu. Čekaj, im nemaš ono autoškola, nemoj. Hoćeš da stane? Šalim se. Šta se napravio? Pa imaš lava, ne znaš. Šta si mi smrknuo? Ovo sam stisnuo. Koje? Ovo. Aj sad do traga. Eto, mačka. Kako ti je auto uredan? Mali, uredan. A. Gle, ovo. Nisam znala da ću paga snimat. No, vezi. Šta ima je ovo? Pa evo, vozim se. Evo nas. Drajvam se, drajvam se. Dobar ti je Pižović, lep je. Sviđa ti se. Koja godina? 2007. Super čovječ. Lavić, s Bogom! Odo ja s Lavicom! Čare, čare, cvije. Vozi se kak se voziš po cesti, kužiš, najnormalnije. Kakav parking unazad, kužiš ti? Pa, gleđ! Jedna rukica, to, tak i tata uči, evo. U biti, Kristina je moj neprežaljeni video. I znaš, budem ti pričao u biti, zašto je naša slika na Instagramu, kad si položila, bila onak... Smrde se da mežnjivička nekako. Malo, da, onako matnica. Zato kad ja nisam... Čekaj, kak Bobo, jel? Yes. Da, nisam ja Bobo, nisam slučno znao. Ja pa sam Bobo prvi put vidio i došao ti na ispit, tam te čekao kuži. Da, da, da. Da, jo, gle, kaj mi, ja sam stao neke povore, ovaj me uhapsi i otvoram. Da, da. Da, da, da. Da, ali poslije je bilo top, kuži. Da, malo je bila vožnja nesigurna, ali to je zato što sam se bojala. Ne, ovo je za staralo. Ne policije, nego tebe. Ne, ma odradila se dobro. I evo, Tina je prošla iz prve kuće, šta gdje je. Kamo me vodiš? Imaš i jastuček sa ljubavi tu. Pa, gle, imam i masku. Samo ljubav. Imam i masku sa srčak, imam se pojela. Evo, vidiš, kuži. Znači, još uvijek to traje, kuži. Naravno, uvijek će trajati ta ljubav. Pa, posle i dalje, banka. Pa je, banka, šta ću, jadna. Nemam druge. Da, a treba ti lovicu, Tina. Da, da, nećemo reklamirati, imate, bit će vam link swipe up. Da, da. Kažem, postrugaj. Da, da, da. Da, još uvijek sam u banci. Tak vidim, ti si još uvijek u autoškoli. Da. Imate li strah od vožnje sa mnom? Ne, apsolutno, nisam nikad nimao. Ne? Nikad. S tobom nikad. Još mi je drago. S tobom nikad. Rek sam čak i Martinu ovoga, kuriš. Pa, znaš šta, vjera da ću me sad staviti na crnu listu prijatelja. Nisam rekla za ovo. A ja sam joj rekla. A rekao si, ono dobro, okej. A ne, nisi joj rekla. Još sam ja njom komentarima nešto nabacio. Da, moram s tobom vožicu neko nabaciti kao s njom, ne. Tako da možda se... Čule smo se jučer, ali nije bila to tema, neka tema to tamo. Ne, nema veze, nema veze. Izgubila je šlapu, evo. Pa čisto, ako neko pronađe Nike šlapu crnu, molim vas neko se javi. Martina Vuković. Vuković. Lukavec. Da, da. I okolica. Znam ja gdje je doma. Jesi skužio kako sam? Smooth, da, da, da. Ne, ne, voziš super. Ne. Usavršila sam ležeće policajce, dobro, kao i prave policajce. Ali dobro, voziš već koliko godinu dana? Pa u 12. mjesecu sam počela vozit aktivno, kupila sam auto, tako da se zapravo... A računa se od 12. mjeseca prošle godine da vozim svaki dan, every day. Čekaj, evo te, to bi... Dizel, jel? Dizel, dizel. Evo, malo ćemo vas provozati po mom bivšem kvartu, pošto sam se preselila. Čekaj, nisi tu više? Ne. Nego? Na Borovio sam sad. Nema zezat? Da.
Pa nema veze, ja sam malo htjela... Malo da budimo stara Save osjećaj, kužiš. Ja sam htjela za dobre stare dane, evo, malo da se prođiramo po starim putevima. E, super, Jan. Igrče, Tina, mami, Slavonka, kužiš, i voli kulen. I čvarke. Čvarke, taj on se zna. Da, da. Evo, stari Hvatić. Joj, sjeća se, tu smo Zore dočekali zajedno. Koliko si puta samo došao po mene, bez veze, to su. Se sjećaš? Ajme, šta sam ti u biti, na prozor si ono što izašla, e, ali nemam ti ja vožnje. Ja rekao, dobro, ja idem onda, ne znam, kavu pit, nešto. Idem pit kavu. Pa da, zato što smo uvijek se dogovarali kroz zezanciju nekako i onda to je to uvijek bilo onako kritično. Da li se vozimo ili se ne vozimo? Da. Da. Ne, bilo je to super. Nisu biti, ti si Brešticu vozila, da? Ja sam vozila Škodu Fabiju. Škodu još onu, i bakicu znači. Da, bakicu. Znači prva Škodilak je bio. Onda je bila Korsica. Onda je bila Korsica. Čekaj, dakle, nisi Lavića ovog probao? Ne. Sad ćeš. Jako mi je baš žao, a vjerojatno je još osjetljiviji nego ovaj. Naš, kak' je to mekano čovječe. Ovaj, tako da ko zna bi to znao. Ne, super je ovdje, mekan je skroz, fakat je mekan. Sad se razmišljam gdje ćemo sjest, popit kavu. O to je ne, uđi nutra, šta, uđi skroz nutra. Skroz, ma da, uđi nutra, ja riješim moj upad. Pa... Ja ću ti platit upad, mati. To volim. Ići ćemo glavnom cestu. Glavno ti. Ako šutim, vozite rado. Da, okay. Da, zapamtila si. Da. Evo idemo na Rončak, kužiš. Kaj je ovo Kia? Ovo ti je Kia AVO. Sorento, kaj je to neke novo? Šta piše? Sorento ili S kao Drken, aha, Dronken. Dobar dan. Čekaj, to je prešao... E, to odmah. Čekaj, nemoj ti. Ne. Aha, misliš kao dosta sam te plaćala u autoškolu? Ne, onak, jedan čiz i... Kao da smo u Mekiću kušili. Tu ti tam niže. Dalje niže, okej. Okay. Fred, zezamo se, ne, kaj za meni. Uzmite i sebi što hoće. No, drži se. Hvala vam lijepa. Jau. Bilo ćelo je bilo, znaš kaj, nije mi bilo sve jedno, da ne bi nek razvuku. Ma šta se sekiraš, kralju? A to će Boba sve. To će Boba riješiti. Pozor Bobu, Bobi di godio. Bobo, ima da mi kazne rješavaš. A nemam, ja kazne nemam. Evo mi smo na Ronu ekipica. Ne, sad smo trenutno u Zadru. Da, ovo biti sad idemo Zadru, na ono Urgulje. Da, idemo čisto malo da ovaj... Ima i ljudi, ne znam. Ima i ovih koji trče, koji trenkaju. E, pa, vidim, proslavio si se na TikToku, na Instagramu, na YouTube. I da, rokam. E, ali evo, baš čovječe, jučer sam doživio nešto ono... Što? Da, ne znam uopće da pričam o tome. Kojiš, ma, dobro ili loše? Onak, ne, pazi, na TikToku ljudi se uzdržavaju, kojiš, baš ono... Oni lupaju tamo, ono, niko se ne suzdržava, TikTok je ono, bez granice. Tako da, na Instagramu je to sve onak malo ljepuškasto, kužiš, pa onak, da. Ali na TikTok, kužiš, tamo ono, tamo ti ono i psuju i svašta, kužiš, baš je liga. Jel? Tako da, još sam snimio nekako video s onom crkicom koji ima dugu kosu, kužiš, pa sam, ne znam, onak, primio sam i kosu, kužiš. Kosa je pala pri pojasa tu ovako, pa sam maknuo i kosu da velim, evo, vidite da je ipak zavezana, kužiš. I onda su se našli... Ovi ovoga, kak da se izradi? Duše brižnici? Da, ljudi koji imaju manje ljubavi ili manje odgoja u kući kući. I onda su počeli da šta pipkam, da kako stara pedofilčina i tako. Ali ste su... Oh, no. Da, obore ti se stalno s tim kući. Evo, Kristina je jedna kužiš koja je... Ja sam prošla traumu. Nju sam pipkao, ono... Ja sam prošla traumu i to je bilo potisnuto sjećanje do danas. Da. I sad se to sjećanje vratilo. Tako je, i zato bolje voziš. I baš mi je zakam. Ne, to ono, baš mi je bila borba. I onda na kraju skužiš da imaš blok i delete. Kako je to divno, ja ti ne mogu opisati. Kako bi bilo lijepo u životu. Da krenem odgovarat nešto i misli si, pa s kim se ja borim s trenjećama čovječe. Delete blok. Ma daj, pure svoju briju i bolje. Ne, super, evo, fakat... Uživam, baš uživam u tom kad radim, kužiš. To si
se vidi. Znaš što ću ti reći? Evo samo, prosto što te prekida, mala samo digresija. Samo prijatelj mi je rekao da nikad neće prežaliti što nije polagao u Zagrebu. Aha, ne znam. Mislim, tad kad je on polagao bi to bilo vjerojatno teško. Ali ovaj, da mu je žao zato što mu ti nisi mogu biti instruktor. Da. Nije znao da si ti moj instruktor bio. Dok mu ja nisam rekao, ne, ne. Pa ja to čovjeka znam. Ja rekao, pa normalno da ga znaš kad je na TikToku. I onda je rekao, da, pa tamo sam ga vidio. Rekao, to ti je moj instruktor vožnje. Šta stvar, rekao, da. Da, on me sliko kad si ti poslala ovaj, onu sliku. A, da, kao ovo. Išli smo jesti, ja rekao, daj molim te da pošaljem ovaj kreši. Joj, i onu klopu nisam slikao, ništa nismo napravili, čovjek. Da. To mi je neprežaljeno. Nema veze. Uspomene ostaju. Tako je. Vidiš kako si kako dobra? Si, kako je ona obzirna vozačica. Divno. Divno. Uj. Divno. Konj čovjek. Ajde, ne bojte što je to. E, ali ona je video s maturantima. I si vidio? Znači, sad. A jesi vidio da novi sad gdje sam gledao? Jesam, vidjela sam, svojih pet cura. Da. Da, vidjela sam i komentare. Da, to sam ti prolazio, kužiš me po mostu onak. I malička mi vozila, ono, ne znam što je bilo 8-9 sat. I onako se ona Ilona, Isus, ovi ide po cesti, da, ne zna. A ja uopće, ja rekao, samo drži rano volan, kužiš. I udri, kužiš. Ne, super. No, ak ti neko ne digne spomenik. Dobio sam zvijezdu u Opatiji. Petra mi je napravila da photoshopirala. Ne, mislim, stvarno da bi bilo u redu. Hodali smo tam i ja onaki zajebanci je velim kao. Imaću ja tu zvijezdu jednom, kad tak kužiš, nema šanse, imaću je. I Petra onak, aha, dobro, i vidim ja Petra stoji neke, daj stani tu da slikamo neke, veli, koje si godište. I napravila je kužiš. A Petrica je sad. Bitna je namjera. Nije bitno što nije for real, a bit će, ko zna? Ma, nema veze, stara. Možda budeš i tu, vidiš. Sporting? Da. Kako si krenuo s teretanicom? Ne ideš teretan, doma sve. Aha, sve doma. Sve doma. Aha. Evo već 2 godine svaki dan ću. Onda kad si ti... Onda sam joj već. Da, ja kad sam vozila, znam da si mi pričao da se dižiš ujutro rano, da. Trening, smuti, kavica. Petica, druji i hladan tuš sam uveo. To je za njih ono... Nema korone. Da, probijem je naš kako. Mada smo mi bili nulti pacijenta. Jel je? To ja pričam, meni kužiš uvijek ti je bio davno. Prebolio. Kužiš, meni je dao onaj, ja sam sist, nema od kog sam pobrao, ja sam pobrao od onoga maloga, kak se zove, Gadanic Kristijan. Eto ti, od tebe, on mi je došao po temperaturom i veli, ima malo temperaturu, ja rekao da ćeš sad djete izbaciti van, pa bolje da se ja razbolim, pa da niko ne vozi. Da, i onda je došao po Kristinu pa se treso i onda kao, aj zašto samo ja ne povestam. Ono u životu mi se nije desilo tak nešto da, kad sam tebe furo, ona je odlazak do doma. Tak slabo u životu nisam bio. Pa ti si se treso još dok sam ja povestam. Kužiš ti. Katastrofa. Pod temperaturom, kužiš mi, sad prije ispita. Kužiš mi. Dobro je sve što. Jedna mi je žao ko pesa da je taj YouTube. Ja sam tako htio s tom snimiti i uopće ne znam kako nismo došli do toga. Pa ja mislim zapravo, moja neka pretpostavka je ta da nas je korona zeznula jer nismo mogli ništa. Da, i bilo je, tad je počelo sve i lockdown ono i... I znaš da se i moja vožnja odužila skoro godinu danas, odužila prekidima i sa svim tim, tako da je dobro da se mi položila. Neka. I to je s prvim. Da. Bam. Evo ga, orgulje. Evo, malo ćemo usporiti, da vidimo da je slača ili da je slača. Evo, moj bijen, moj bijen. Joj, dugo nisam bila na Jarunu. Kreša, već 2 mjeseca sam ti na Boroli. Na porodi. Da. Čeka se. Tina, Martina ti je već kuđiš. Martina je već sad... Znači ona u pripremu za dvicu. Žena. Da. Pa sad ćemo si ovdje negdje proći parkingić. Evo tu ćemo. Evo dat ćemo njima informaciju da nas slobodno zaobiđu. Pa ćemo se mi sparkati.
Jel mi vjeruješ, moram ti to priznat. Evo lijevo unutra, što nismo vježbali, ona će se... Evo, tutorial. Lagano. Autić. Okrećete u lijevu stranu. Tako, evo ti to. Malo se ispravite jer niste u crtama. Jer niste dobar lukozom. I pazite na motor. Na ovoga. Odlično. Želite li provjeriti? Gled, zvučno je ovo, tu. Idem sam dobro. Ovaj, i slušaj ovo, ja ti neki dan... Užiš, u zadar si mi dopeljam. Čekaj, ne gledaš fakat YouTube, ništa gledaš. Upiši si Krešimir Tonić. Ali nemojte sad ne zesati, jer ću vam se javiti. Daj mi slušaj, daj samo ovoga, samo upucaj. Snimali smo te. Ići na YouTube. Ima, zaboravim. Da. To je star prošlost. Nema vrta. Eto, vidiš je. Kako finočica. Kako finočica. Kako finočica. Dobili smo tu cvjetić, kužiš. Sokiće i kukis. Keksić sa čep. Da, sokić. I tako. Stvarno? Sa mega zvijezdom TikToka. Stvarno. Biće na YouTube-u. Da. Hoćeš da se spomenem, Pa zvijezda sam normalno. Market, priča s tobom upravo. Ajde vidimo. Ostali kandidati koji znači kao kupin. Pa idemo, kaj ti? Ideš u kuma, neka ribuda. To neće mi završavati. Ja idem u perili. Ja ne znam. Akvarius. Tu smo protijeli godinama. Gledaj kako je ovo lijepo. Da. Koliko si se puta kupao u jezeru. Gledaj kako je ovo lijepo. Dođite na Jarun, kužiš me. Dođite na Jarun. Tako je. Pogledaj kakve djeca uživaju. Čekaj, di ćemo se ovdje? Ma, di hoćeš? Di god hoće. Ajde, čekaj. Evo, dragi ljudi, Kristinica, kužiš me otfurala, kak smo i dogovorili, kak ćemo nazvat kanal? Kak ćemo nazvat rubriku?
Sad ti ja... furaj mene malo. Tako je, sad ajde. Ja vozim tebe. Sad ja vozim tebe. Tako evo, rubrika se zove Sad ja vozim tebe, Kristina je prva. Ili ćemo Sad je red na mene. Da, sad je red na mene. Evo, tako se rubrika, otvaramo novu rubriku. Di se vozimo? Nakon položenog ispita. Tako je, sa kandidatima. Tako je. Kristina je prva, evo, žao mi kad nije bila na ovom YouTube-iću. Nema veze, iskupio mi je on. Jesam. Da. Ništa, idemo u lavicu i... Tako je. Idemo u Županju. Žubu! Žububu! Bravo! Čekaj, kako si rekao za onaj žmigavac? Žmigić? Ne. ŽVP. ŽPV. ŽPV. Žubu. Isto je. Smut. Let's go. Želite li vi sama? Ona hoće sama. Ajme, kakav motor! Da, da, popravi se. Da. Ledo ice. Isuse, moram tu paziti na ove, znaš, što izlječu.